Idemo na to. Evo kako izgleda reka. Evo je školjkica. Živa je, znaš koliko je teška? Evo rečna školjka. Ulovio je Mateja na glistu. Evo, kupili smo gliste kod Vučka u Leskovcu. Može. I krećemo polako u novu sezonu ribolova. Danas je prvi izlazak na vodu posle, koliko Mato, 6 meseci. Posle više od 6 meseci idemo na naše staro mesto, Pertate, kod kanala, takozvano naše mesto, kako se zove Mato? Bivetove barake. Idemo, Mateja ide na svoj ultralight, ali na plovak. On će da peca na crviće i glistu. Ja idem isto na ultralight kombinaciju, ali ću ja da probam leptirića. Idemo na to. Šta? Približavamo se našem mestu. Stižemo za minut. Mateja kreće prvi da peca, zato što on peca na plovak, na meštano mu je. I nadamo se nekom ulovu, barem nešto sitno da se upišemo. U nedelju smo bili do reke. U subotu 7. marta smo bili do reke. Delovala je lepo, nije bila nešto mnogo brza, nije bila ni mutna, što je ovo bilo. Vidjet ćemo, mislim da, jedan dan je padala kiša, ali nije ništa bila mnogo obilna, tako da ne bi trebalo da je reka mutna, niti da je nabujala. E sad, da li riba radi, to ne znamo, ali ćemo uskoro saznati. Lepo stavi motor da ti ne padne. Evo kako izgleda reka. Voda deluje bistro, da. Vrlo bistro. Prljavo je kao inače, kao i prošle godine. Čak i prljavije. Evo ga, Mate silazi. Evo da vam snimim samo da vidite okolinu jedne lepe reke. Evo, šta ljudi rade. Šta sve bacaju. Stavi ih tamo na motor. Ajde, hoćeš ti prvi? Ja ću. Ajde. Valjda još imam da spuštim taj kraj. Nismo poneli neku kesu za ribe ili kofu. Idemo catch and release, ili tako? Da. Uhvati i pusti. Sad ovo, da li je neko čistio? Ovdje je bilo neko trnje kad smo bili prošle godine i bilo je šiblja. Evo ti se raspakujem štap. Ja mislim da tu negdje na ribe, kod vrbe. Pa trebalo bi. Možeš malo dubine, mislim da je to premalo. Da namestimo prvo olovo. A sve zato tu. A gle, ovo nije bilo naleto, gle. Šta? Vidiš? Šta nije bilo Mate? To, pa bilo je nego je tu bilo... Pa ne to, ova dva potoka. Bilo je nego tu, znaš šta, nije se vidjelo od žbunja, od grmlja. I to se šla dole. I tu je bilo obraslo, sve je bilo zeleno. Sad ovo, da li je neko sekao ili šta se desilo? Ili od vode velike. Dosta. Šta ćeš prvo? Daj mi nadaš. Na gliste, evo, kupili smo gliste kod Vučka u Leskovcu. Ja ih ne vidim ovde. Zemlja normalno da... Nije zemlja, ovo je đubre. Da. Stajsko đubre. Ali ovde gliste čoveče ima, evo. Pa viš da se kriju. Da. To je poenta, oni ne stave samo gliste. Da. Mrzim stajsko đubre. Umažeš ruke. Nema bolje nego varalica, uvek čiste ruke. A, ne upetaš. Evo, ja ću moju katanu da izvadim. Evo ga. Izbatili smo na glistu. Sada čekamo. Evo, znao sam. Ja stavljam duplu nulu u silver boji.
Silver, srebrno. Neka samo što neće da uzme. Ajde, ja ću da bacim uzvodno. Prvi zabačaj 2026. Drugi zabačaj 2026. na drvo. Ali srećom sam otkačio pre nego što je uspelo da se zakači. Dok malo naviknem ruku. Kada je bacaš ti? Pa gde stignem, evo bacio sam preko puta. Tamo. Bilo što da udara, bitno samo se piše. Znate, samo ga pipaju. Mogu jedan zabačaj na mrtv? Možeš. Za sada nemamo sreće ni ja ni Mateja, niti jedan udarac. Niti ja na varalicu, niti Mateja na plovak. Evo ti je rekao biti toga nešto. Pa dobro, ali bez udarca. Pa ti pogledaj. Ja sam ti to. Evo daću ti sada. Čekaj samo da mislim listu. Već smo sigurno više od pola sata, jel da? Da. Više od pola sata pecamo, ali bez uspeha. Ja sam imao jedno kidanje. Naravno. Sad ću, neću drugo ipak. Još jedan zabačaj dajem ti. A to je silver ili golden? Gold. Znaš li gdje imamo silver? Gde? Gdje se zoveš? Tu, u slivu. Još malo pa da svidimo. Može. Gde, kući ili na drugom mjestu? Pa ja bi odmah na ovo mjesto. Ajde, bacimo još 4, 5, ajde sad je 4, Ne, ja ću odmah spotam. ne radi riba ovde. Ništa nismo uspjeli da upecamo, idemo da probamo na drugo mjesto. Možda ćemo tamo imati više sreće. Idemo do mjesta. Idemo na mjesto broj 2. Možeš tamo biti na boja. Idemo na mjesto broj 2, to je malo nizvodno. Na Ćenovcu tamo ima jedan šumarak i ima dosta mjesta gdje je voda tiha. Ovdje ništa nismo uspjeli da upecamo. Ni jedan udarac, jedini. Apsolutno skroz mrtvo. Samo pazi, Mato, da ne izbušiš gumu negde. Evo ga put. Evo ovdje je reka čistija. Brza je dosta. Ovdje je baš sad onako malo lepše, čistije, zato što nema đubre koje su ljudi bacali. Nije baš pristupačno i nije mnogo ovdje prolazno, tako da ljudi manje bacaju đubre. Pazi samo, ovdje ima dosta rupa.
Evo, stigli smo na mesto broj 2. Ovo je neposredno pored sela, pored kuća. Također ima dosta prljavštine i otpada i svega i svačega. Tu su kese, tu su najloni, tu su, šta je ovo, stari kreveti, neki stari francuski ležaj. Ovdje deluje kao lepo mesto na izgled, ali vidjet ćemo da li riba hoće da grize. A? Plitko, ja? Pa probaj tamo, bacaj tamo onaj deo posle. Znaš gdje bi moglo? Tamo bi moglo oko onog drveća, tamo u onom delu. Pa gledaj, pretpostavljam. Evo jedan bačica. Evo Te mi ti. izgleda kao možete izgleda. Ovo je kao kamenjar. Probaj prvo ili probaj tamo u onom delu da baciš. Samo bacaj, a? Bacaj niže. Tako. Još koliko? Gde? Evo. Samo da izvodim nešto. Eto. Čekaj, Vidiš li? vidim. Nikad u životu nisam vidio školjku u jablanici. A evo je ovdje. Čekaj, stani da... Misliš došao? Evo je školjkica. Ne znam da li se vidi, ne mogu da vidim ugao kakav je. Ajde, zvat. Evo školjka. Daj da je vidimo. Živa je. Znaš koliko je teška? Evo rečna školjka. Ulovio je Mateja. I ću je nosim kući za ribnjak. Ne, Što? Neće? ostavi je da je ne Evo uzima. još jedna. Gde? Eto je. Da, ostavi je, nemoj da je nosiš kući. A nemoj da baciš. Neću da je bacim, evo. Nevjerovatno. Nikad u životu nisam vidio školjku u jablanici. Možda vidim kako. Čekaj, evo. Evo da vidiš. Pazi noge da ne mokriš. Evo, možda da hoćeš. Daj, drži ovo. Daj mi drvo. Ja mislim da je živa, to što malo prisjetno. Evo je treća školjka. Gde? Opa. Evo je još jedna. Evo je treća. Gde? Evo je. Da. Nevjerovatno, rekao puno školjki. Ali da ih vratiš u vodu obavezno. Normalno, ti daj. Ajde, ja ću da bacim malo mepsa. Da vidim da li ću imati sreće možda. Da probam ovdje. A? Verujem ti. Pa ne da se zakačiš, zašto? Jebem ti budalu. Odmah. Daj mi drugog mepsa. Kažem ti, Daj mi onog što smo kupili danas. pa ovo nisu bili. Ne, ovo su stari. Ovo ću nikad nisam vidio da volku školjke ima u jablanici. Ja nikad nisam vidio ni jednu, Mate. To su ti petne, pa znam. Prazna, dobro. Na dva jablana. Evo, čekaj, pet školjke su polomili. Nemoj da ih lomiš, vrati ove tamo. Ma ne, mrtva je, gledaj. Sada. A? Mato, verujem ti, nego kažem, nemoj ti da lomiš, vrati ove nek. Dobro. Evo su pođakane. Dobro. Šta? Gledaj to nešto izbacilo. A, to možda je to onaj organ za kretanje. Daj da me učiš nešto. Možda se tako kreće. Kao ono, kako beše se to zove? Jel se to zove stopalo? Da, to je stopilo, da. Jel tako?
Slike ga pokaži nastavnici biologije. Pa da. Pa će mi uzeti telefon. Ne, nego samo kažeš nastavnici, ja sam bio da pecam i video sam rečne školjke. I mislim da je ovo stopalo školjke, da li je tačno ili nije. Prvi izlazak na vodu je bio bezuspešan, bez ikakvog ulova, za nekih nešto manje od 2 sata, ali ipak nije uzaludan jer smo barem vidjeli školjke, prošetali smo se malo kroz prirodu. Molim! I sad idemo kući. Šta?